Evo ga. Manjura imamo 60 tona, da li je realno ovo, ljudi? Ljudi, da li je realno ovo? Čekaj, vidimo. Jel imamo nešto da vršemo? Nemamo ništa. Šta su oni nude? Sad što se dešava s time. Growing, pšenica raste, dobro. Kukuruz je dobar. Se meni nešto čini ili nešto nije u redu, sam da vidim. U redu je, u redu je, sve u redu. Sve u redu. E! Narode! Danas ćemo... Ovo ćemo da otkrčimo. Ovo će nam trebati ovde. Tako. Idemo sad uzeti prikolicu i doći ovdje po manjur i da naspijemo u ova dva plastenika koja nismo nasuli, da naspijemo da počnemo proizvoditi lubenice i dinje. A, niste to očekivali, a? A, da, da. Reko Roki, jel vi me ne verujete? Ova je fabrika za manjur odlična stvar, zato što sada možemo da bacamo i na njivu taj manjur, ako imamo dovoljno slame i to da se pravi njur. Znači, imat ćemo od krava, imat ćemo ovo, ali svejedno ćemo imati i od ovoga, od fabrike, od viška slame koju budemo imali. Naravno, treba nam slama za krave, tamo. Da vidimo, da smo mi to rešili. Opa, oho. Evo ga manjur, evo ga, brate. Đubar smo napravili, brate, a? Do jaja. E, to je posao. Sad je to posao. Sad imamo manjura, znači možemo da pravimo... lubenice i dinje, brate. Biće para sad, da, da. Evo ga. Da će mi tu da naspijem manjura. Evo ga, op, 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 op. 12,5 tona staje, dobro. Sad imamo ovaj drugi. Da, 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 majstore moj. Da, da, e, sad ćemo moći da proizvodimo ovo. Ček, ček. 12,5, što kako ovo, 12,5, 12, to je 25, a ja sam imao 22,5, što je? Jel sam imao 25,5? Nemoguće. Ništa, to ćemo otkrčiti. Idemo da uvući vode i da krenemo s proizvodnjom. Zaglaviti traktor, kreten, na živu ogradu. Dobro, dobro.
Ode u vodu. Ja. Sipamo vodu. Dobro, dobro. To. Idemo mi sad gore. Idemo da vidimo mi. Prvo da vidimo da li možemo i te ovce da rešimo. Da je sad ovo. Tu bre. Čekaj da vidimo, kaže unload bale, to. Idemo da istovarimo to. Te zelene bale za ovce. A ovo ovdje što je neravno, to ćemo morati da poravnamo. To je sad, mamu mu jebe mu pičku. Ovčice. Ovčice, male ovčice. Šta su ove? Ove su 8 mjeseci. Dobro, select. Osam iljadarke. Bye. Evo ga. Ok, pa ćemo ići ove, select, buy, ok, i mi tu imamo sad 30 ovaca, ićemo ove, select, buy, ok, dosta za sad to, dosta, dosta za sad. Imamo sad ovčice, smo kupili. To će mi tako staviti. Dobro. Silaža, ne znam da li nam je stigla, sad će da vidimo. O, silaža je gotova, znači. O, stigla silaža, brate. Bravo, bravo, bravo. E, vidiš, sad je silaža. Pošto krava nemamo, tu bi mogli da uzmemo lepe pare. Da vidimo pošto je silaža. Silage, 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 evo je silage. Ah, kurac, pada cena, neću ja to da prodajem. Utaram auto u garažu.
Pa rade što paljke, brate. Zatvorimo mi to da ne kisne. Kako pada sneg unutra u hangar, sad to mi nije jasno. E, dobro. Dobro, dobro, da vidimo ovdje. Dobro, to je sve u redu. Ulje, ima jedna paletica, dobro je. Kukuruz je još malo spreman za ovo. Ovo, ima ovdje što. Ima, ima vune, dobro. Ali evo, uskoro taman ponestaje, ali evo, stiće nova vuna. Stiće nova vuna, ljudi. Ništa, idemo sad prespavat, pošto nemamo šta radit. Nemamo ni para da kupimo krave i to, a šta da ih kupimo kad nemamo čime da je... Pada sneg, čovječe, da se odspava zima. Ja sam se naspao. Uiii, pao snijeg, čovječe. Evo, snijega pada, vidi. Škripi pod nogama. Jaaa, matori. Što je sad ovo? Je stigao kukuruz makar? Jesi, to ne? Evo, kukuruz je stigao, brate, a? Ready to harvest. Pšenica raste, growing, dobro. A šta je sa sugar cane-om? Ono neće, on jedan 7-8 dana raste. Šećerna trska, evo je, ona raste, od nje ćemo pravi šećer. Aaaa, growing, bravo. Bravo. Čekaj, bre, da vidim. Haha, vidi ovo, što se traga. Vidi, a? Pao sneg, pazi, sad je klizao ovdje, jebote. Nije zamrzla voda. Opa, evo i lubenice. Opa, matori. Evo ih i dinje. O, evo robe. Klizi ovo ovdje, jebote. Čekaj da ovo, brate. Izaspijem ovaj manjur. Ti šta je ovo čovječ? Pada sneg čovječe. Trebalo se ovo očistiti, ali ne s čime, brate. Pao nam je sneg, ej. Jebo mater seljačko. Pa ništa, ja bi ovaj kukuruz ovršao. Hajde ovršemo kukuruz. Pošto ne pada sad sneg, može da se vrše. Evo ga. Ola, klizi, ej, po snegu, a, jeste vidjeli ovo? Kako klizi, brate. Moj matori. Sad da vidimo. Sada će biti ovo dobro završenje. Malo, samo malo. Trenutno nam kukuruz ne treba osim kad se bude radila silaža, tako da ovdje ćemo sad raditi
ili suncokret ili nešto, ne znam šta ćemo raditi. Smrzu si mi se koke, čovječe. Tako da, viš ti šta je to. Pao sneg, čovječe. Prekrio je breg. Da, vidiš sad, mi nemamo sad, je ono nešto na popustu, možda dobro da se kupi. Jao, vidi ovaj traktor, čovječe, čekaj. Koji je sad, koji, brate? Ovo. Koji je ovo sad traktor? MF7720. Koliko košta? 131.000. Čekaj, sad ne vidim što je to, medium. Da, to je medium. Ne, to medium već imam. Neće, šta imaš? Da. Ima i ovo viš, 10 metara. Za kultiviranje. I svaki dan nešto ima, a nego da vidim što je, viš ti šta sad. Ne, ne. Mada lovo, delo, skip, dobro. Winter equipment, evo viš. Možda da uzmem ovo da počistim malo, a? Da probam. Što samo to može bude? Ajde, kupit ćemo ovo, ne veze, prodat ćemo kada. Uzete ovdje dvije. Da će čistit snijeg. Sad ćemo dvije. Jo, ala klizi, majku ti je. A jes dobro ovo kako klizi, brate. Opa, može znači da čisti. Da. Da će mi to da počistimo, brate. Da. Veš kako se čisti sneg, brate, a? Opa, idemo čistimo sneg, brate. Da. To je to, matori. Da.
Da. Ovo je to, brate. To, vidiš ti šta je to. Sad će mi da se okrenemo. Aha, moramo početi sneg, čoče, vidiš ti šta je ovo. Imam da očistim, znači tamo, ja ne znam, moram očistiti celu farmu, znači... Odlična stvar, odlična stvar. Pao sneg, znači, do jaja. Šta mi je s kombajnom da vidim u pičku? Ima li šta kukuruza u pičku? Stoji. Ništa ljudi, bacite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Tamo nastavljamo čišćenje snega i to. Idemo dalje. Pozdrav.